Ovo je video koji bih voljela da svako od vas pogleda. Ovo je možda najbolji video na mom YouTube kanalu posle videa, recimo, iz Svete zemlje, playliste videa iz Svete zemlje, kada sam bila u Jerusalim. I znate da sam bila na Sinaju, u manastiru Svete Katarine. To su moji stvarno oni videi koje ja volim i koji me oduševljavaju. Na kraju imam mnogo videa na oba kanala. Ali za ovaj video sam se danima pripremala, zbog toga što sam danima čekala da mi stigne Jerihonska ruža iz Jerusalima, direktno iz Svete zemlje. Videli ste prethodni video koji sam vam snimila, gde sam vam pokazala i pogledajte kako posle, evo, 3 dana izgleda ova besmrtna biljka koja se takođe zove Jerihonska ruža, uopšte ništa nije pogrešno i besmrtna je biljka, ali nije iz Svete zemlje i nije iz Jerusalima ili Jordana ili Egipta gde živi prava Jerihonska ruža. A ja sam njoj poželila dobrodošlicu u moju kuću upravo danas. Jer danas mi je stigla i odmah hoću da snimim video da vam pokažem. Jer ovo je roze, roz, ovo Jericho, roz znači, znate da znači ruža. I ovo je from the Holy Land. Znači ovo je prava, ja sam, verujte mi, toliko problema, da kažem, imala, nisam mogla da je nabavim, toliko je teško da se nabavi. Ja ću vam reći kako sam ja nabavila preko interneta, platila sam preko 100 i nešto dolara. Samo vama govorim zbog vašeg obaveštenja, u principu meni nije žao, ja sam jedva čekala da mi stigne. Postoje i neke 3 varijante, kao mala, srednja i ova velika. Ja sam malu dobila pre neki dan, kupila mi je Snaja preko ne znam kog interneta, negde našla, ali mala, malecna, sad ću da vam pokažem. Međutim, ja sam čekala ovu da mi stigne i evo, hoću da je otvorim sa vama i mi ćemo zajedno da je otvaramo, oživljavaćemo je. Vi znate da je Jerihonska ruža ili Marijin cvet besmrtna biljka koju treba da ima svaka kuća, svaka hrišćanska kuća, čak i naravno svaka muslimanska kuća, jer ona ima ime i na muslimanskom i jako je poštovana u Egiptu među muslimanima i među hrišćanima. Znači svako treba da ima u kući i ona se prenosi sa kolena na koleno, znači roditelji poklanjaju svoje deci da oni čuvaju i može da se oživi kad god vi to poželite, najčešće se oživljava za Božić ili za Uskrs i proizvodi se na jednoj plantaži. Ja sam čak i našla čoveka koji proizvodi, koji ima svoju plantažu ove biljke. Ja ne mogu da vam opišem šta sam ja uradila da ja to nađem, da dobijem biljku. Znači, to je prava Jerihonska ruža kojoj sam poželjela dobrodošlicu u moju kuću i ostaće s nama. Biljka koja donosi sreću, koja donosi zdravlje, koja je sveta biljka i koja je namenjena svima onima koji, eto, saznaju za nju, kao vi sada ste saznali od mene. Ja sam skoro saznala, ja uopšte nisam znala da tako nešto postoji. Mislim, koji promašaj da nisam znala da postoji Jerihonska ruža. Mislim, niko mi nije rekao, nigde nisam pročitala. Evo, kada sam saznala, ja sam se potrudila da je dobijem i mnogo sam srećna da je imam. I sada ću da je otvorim i da vam pokažem ovu malu i evo ovu ćemo da otvorimo zajedno. Oživećemo je, vidjet ćete razliku između prave Jerihonske ruže, znači ovaj Marijin cvet, besmrtna biljka i one, jer je velika razlika. Evo ovako izgleda ta mala, evo vidite koja je razlika između nje i ove, pogledajte. Evo, vidite koliki koren ima. Ja sam rekla u prethodnom videu da je Jerihonska prava ruža ima ogroman koren. Međutim, ovo je stvarno mala malecna, a vidite koja je razlika ovo. Nema, jedno i drugo se zove Jerihonska ruža, nije ništa pogrešno, jer ovo je besmrtna biljka,
ali ovo je sa svete zemlje iz Jerusalima i tamo u Jordanu, kao što sam rekla, i Egiptu i Izraelu raste. Tako da oni koji idu u Izrael mogu da pogledaju da li negde mogu tamo da nađu i da donesu. To bi bilo najjeftinije. I predlažem vam da eto, imate i vi, a ja ću link websajta preko koga sam kupila da stavim ispod videa, pa ako želite možete da pogledate, možete da naručite, možete da kupite. Ja kad sam naručila i kupila, odmah sam se javila tom čoveku i on mi se javio i mogu da vam kažem, kaže on, zovi me jer je vozio, na engleskom naravno priča, i ja nisam ga pozvala nego on pozvao mene pa smo pričali. Znači ovo je ta koja nije prava, ova je prava, ali mala. Sada će da otvorimo ovu pravu jerihonsku ružu i hoću da vam pokažem ove, znate, sveće koje su 30 iz Jerusalima i Svete zemlje, i ja njih imam puno pakovanja, a ovo je paljeno na svetom ognju u Jerusalimu, na grobu Isusa Hrista, i jer tamo uvek gori sveti oganj, znaju oni koji idu, i da se može da zapali, onda se ugasi i donese se kući sveti oganj, tako da uvijek imamo da se pomolimo. Tako da za mene su to mnogo važne stvari, verujem da i za vas. I evo, hoću da otvorim sada. Ja sam otvorila ovdje dole da vidim kako je. Gore uopšte nisam otvarala. Prosto sam čuvala da je snimim i sada da vidimo kako se to otvara. Evo ovdje. Malo duže putuje. Evo ovako, otvorila sam to gore. I evo. Kažu da oni skinu svo semenje sa nje, da ne bi ljudi kao sadili. Ne znam da li ima, kao skroz skinu. Vidite kako su ovdje posečene neke grančice. Međutim, ja sam od ove druge, pošto je otpalo dosta nekog semenja od ove koje nije prava, i sada mi je žao da vam pokažem ovo. Vidite, evo ovako izgleda dole. Čak je imalo tu, evo sad ću da vam pokažem, imalo je ovaj stiropor koji je držao tu unutra. Evo ovo da vam pokažem, da je isečeno, znači nije jako dugačko. Ja sam očekivala da bude, jer mnogo, to je prava, ali nije dugačko. Ja sam očekivala da će biti jako dugačko, jer vidite na ovoj kako je dugačko. Jer ovdje je koren jako dugačak gore, razumete? Ja se nadam da ću ponovo da idem na Sinaj Svetu Katarinu i da ću tamo da kupim. I evo, vidite kako divna, divna je ovako. Hoću stvarno da, mnogo sam srećna što imam, mnogo sam srećna, a pričat ću vam kako da je koristite za dobrobit svoje porodice, za sebe, kako da je koristite da imate više novaca, da dobijete posao i tako. Mislim, nisam ja to sve ništa izmislila, ja sam prosto jednostavno to čula i naučila od drugih. Tako da, evo, vidite koja je razlika, a pokazat ću vam sada. Ja ću ovu biljku doživljavam i kao i snimat ću cijelo življavanje. Tako ubrzat ću film pa će da vidite kako ona potpuno drugačije izgleda kad se oživi. Oživit ću je u ovome ovde. Možete oživiti kad god hoćete, 7 dana može maksimalno da bude živa, a onda se osuši da se čuva dalje, jer može da se ubuđa, jer ona ne koristi, ona je prosto napravljena za preživljavanje. Znači, oni kažu da je ovo biljka koja vas krsava, zato što smatraju da je ona sada mrtva, pogledajte, potpuno osušena. I mogućnost njenog oživljavanja, znači iz mrtvih, kao što je Isus vas krsao, i cijela priča ima o tome, ja ću vam sve pročitati dok snimamo oživljavanje biljke i kako i na koji način i šta smatra, kako se smatra da sa njom treba postupati. Stavit ćemo je ovdje. Evo vidite sad meni ispadne, evo je ovako. Jerihonska ruža je u Egiptu poznata i kao Marijina ruka. Ona je često povezivana sa životom Isusa Hrista. Jedna legenda propoveda da je rasla uz put kojim je Sveta Marija bežala iz Nazareta u Egipat kako bi spasila sina Isusa od stradanja i na taj način im pokazala put kroz pustinju. U znak zahvalnosti Sveta Marija je podarila dug život. Jerihonska ruža
je nastavila da cveta kroz ceo život Isusa Hrista, a smanjila se i umrla kada je on morao da napusti ovaj svet, a oživela je nakon uskrsnuća Isusa Hrista iz groba 3 dana nakon njegove smrti. Ovo je prava jerihonska ruža iz Svete zemlje, kao što možete da vidite, i ja imam 3 da poklonim vama. Pogledajte kako se divno otvara. Ovo je nešto veličanstveno, mistično, posebno, jedna sveta biljka koja može da vam pomogne u najtežim trenucima u vašem životu i možete da je čuvate u vašoj kući osušenu. Ona predstavlja vaskrsenje Isusa Hrista, kao što ona vaskrsava iz mrtvih gledajući ovde u ovom videu, tako vaše želje se ostvaruju i u sledećem videu ću da vam pokažem kako da koristite jerihonsku biljku, jerihonsku ružu za ostvarenje vaših snova, želja, za zdravlje, za sreću, za decu, za porod, za sve što vam je potrebno u životu. Mislim da svaka kuća treba da ima jerihonsku ružu, jer ovo je nešto stvarno veličanstveno, posebno, besmrtna biljka koja stvarno dovoljno da se čuva ovako sasušena, a naravno možete i da je otvarate. Website gde možete da je kupite imate na kraju videa i stavit ću ispod videa u description box. A ne bih vam preporučila da kupujete sa kineskih websajtova sada ove ruže koje se prodaju, jer prosto mogu da budu zaražene. Ja ne mogu da vam preporučim websajt za onu drugu gde možete da kupite, jer mislim da je stvarno veliki problem. Ja sam kupila sa nekog američkog sajta i čekala sam i intervenisala 100 puta da bih je dobila. Mislim da nije sigurno, jer su oni mi rekli ne mogu da mi pošalju jer stiže im iz Kine. Tako za ovu drugu jerihonsku ružu koja je zelena prosto ne bih vam mogla da dam website gde možete da kupite, jer nigde nije sigurno. Možda vam neko i uzme novac, a da vam prosto ne pošalje biljku, tako da ne želim da to rizikujem. A za ovu pravu jerihonsku ružu ili marin cvet, besmrtnu biljku, imate website i ko želi da kupi može, ako ide u Jerusalim i u Svetu zemlju ili u Egipat ili u Jordan, može da kupi direktno tamo, jer jedino u tim zemljama raste. Ko od vas želi da dobije jerihonsku ružu od mene, neka ostavi komentar ispod ovog videa, neka napiše da želi i ja ću da odredim 3 subscribera, oni koji me često gledaju, i poslaću vam, javit ću vam se na komentar ili na vašu email adresu, pa ću vam poslati da i vi imate. Eto, tako izgleda jerihonska ruža, prava, iz Izraela, sveta biljka koja se čuva u stanu i koja može da vam donese zdravlje, sreću i blagostanje. U sledećem videu ću vam pričati o tome kako možete da koristite vodu i kako da koristite za poboljšanje zdravlja, sreće, bogatstva, da imate više novaca, ljubavi i tako, kako se koristi jerihonska biljka, pričat ću vam u sledećem videu. Evo ovde možete da vidite razliku između ove jerihonske ruže, koja je, pogledajte kako zelena, posle evo 3 dana kako je otvorena. Kao što vidite, ova ovako je otvorena oko 2 dana i nikako ne pozeleni, dobija ovu neku boju žućkastu, ljubičastu, ima neke cvetiće na vrhu, ne znam da li možete da vidite, lišće, kao vidite kako se otvorila, ali nije pozelenila. Ova voda je jako lekovita i, kažem vam, pričat ću vam u sledećem videu. Evo je ova, a evo još samo da snimim, da vam pokažem da je to prava biljka.
Rose of Jericho i ovdje ima na engleskom uputstva, evo kako izgleda i evo da je gdje je kupljena na ovom web sajtu, vidite, i evo ovdje ima, samo da vam pokažem kako se koristi, evo vidite, ovako pod A, B i C, otvori se, stavi se u vodu i evo ovako se rasceta kao na slici, znači uopšte nije pozelenila. Ja sam je stavila sada ovdje u čašu bez vode i evo ona tu izbacuje neke kapi vode, kaplje, i stavit ću je da se osuši i tako ću da je čuvam. Ima stvarno predivne neke zlatne listiće, ljubičaste, vidite, dok je ova, evo ovako, potpuno zelena.